Rano jutros počela je isplata jednokratne pomoći za penzionere u iznosu od 5.000 dinara, rekao je ministar finansija Siniša Mali i dodao da očekuje da će novac leći na račune penzionera već danas. On je za televiziju Pink rekao da će pomoć biti uplaćena za 1.717.000 penzionera. To je 5.000 dinara jednokratne pomoći i kruna ekonomskih mera sa kojima je vlada Srbije izašla još u martu ove godine kada je krenula pandemija koronavirusa, rekao je ministar. On je naveo da penzionere očekuje od 1. januara i povećanje penzija od 5,9% po švajcarskoj formuli. Ministar finansija kaže da će do kraja godine priliv stranih direktnih investicija u Srbiju dostići 2,3 milijarde evra, što je, ocenjuje, neverovatna cifra i naglasio da nijedan strani investitor nije odustao od ulaganja u Srbiji uprkos pandemiji virusa korona koja je poremetila mnoge planove.